Moja naredna gošća sanjala je kao mala da bude pisac i zato je završila filološki fakultet. Radila je kao nastavnik srpskog i književnosti, kao lektor u multimedijalnoj kompaniji, kao prodavac nekretnina, pa i menadžer osiguranja. Nakon 15 promenjenih poslova zapitala se zašto sam odustala od svog sna. Bila je tada 2011. godina kada je rasprodala sve što ima i krenula u najveću avanturu života. Biciklom oko sveta. Svetska putnica, najpoznatiji srpski nomad i pisac, Snežana Radojičić je gošća 150 minuta. Snežana, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Zaista, kada pogledamo da ste sve ovo što sam nabrojala da ste radili i kada ste odlučili jednog dana da sve to prodate i da krenete u avanturu svog života, mene zanima šta vas je podstaklo na to? Da, to svi pitaju, ali to nije bio jedan dan. To je ono što je bitno naglasiti, jer ja sam već imala 40 godina i znači, to nije odluka koja se donosi preko noći. To ljudi tako zamišljaju, filmovi su nam krivi za to. Evo, probudiš se jedno jutro i kažeš dosta. Idem. Nije baš tako. Mene je podstaklo to što sam tu negde oko 40 godina, to je, vidjet ćete. To su godine kada ono čovjek se preispituje šta je uradio, dok je stigao i ostalo i zariče se šta bi. I onda je tu meni u tom nekom preispitivanju sinulo da, kao, pa što ti radiš, gde si ti završila, šta si ti maštala, o čemu si maštala, i setila sam se naravno o čemu sam maštala ceo život. To je da živim slobodno, izvan sistema, što god to značilo, ali da ne budem deo tih nekih korporacijskih sistema i ostalo, da ne zavisim od države, da ne zavisim od drugih ljudi i ostalo. I da pišem, da živim od svoje kreativnosti pre svega. I onda sam, pošto sam već bila u outdooru, vozila biciklu, planinarila, išla na razne akcije, raftinge, ovo, ono. Znači, bila sam u bliskom dodiru sa prirodom uvek, onda se to tako nekako spojilo, kao, a i nisam imala pare. Pa je bilo, ok, ideš biciklom, jer nemaš pare da letiš. I to je, bicikl je jako dobro sredstvo za putovanje, zato što možete da napravite velike razdaljine, da pređete, a stalno ste u kontaktu sa svetom oko sebe, sa ljudima oko sebe i ono, sa svim čulima uživate u svemu tome. Vi ste biciklom prešli oko 100.000 kilometara. Pa tako, otprilike, ja sam prestala da brojim tamo negde, da računam, ti ciklokompjuteri su prestali da radi, onda je to trebalo presabrati ponovo, ali kad se cijela ta ruta kojom sam ja išla sabere, to je preko 100.000 km sigurno. I preko 50 zemalja, ali tako? Da, da, s tim što sam se ja vraćala u mnoge zemlje i ja ne idem, to je velika razlika u odnosu na većinu cikloputnika, znači ja ne idem ka nekom cilju, ja nemam cilj, meni je da ostanem u nekoj zemlji koliko god mogu, koliko mi je pravila dopuštaju, odnosno birokratski taj sistem i naravno zavisno od sredstava mojih. I onda ja tu sam, istražujem, upoznajem te ljude, kulturu, pokušam da razumem i onda pišem priču. Ja sam pisac, mene zanima taj svet i ja želim da to prenesem, to prođe kroz mene i onda ja prenosim te priče i ja se često zadržavam po 6 meseci, godinu dana, vraćam se. Znači, nemam neki sad određeni cilj, ja treba dobro, poslednje 4 godine, 5 sam vozila od Ušuaje na krajnjem jugu Argentine, odnosno Južne Amerike, do Aljaske na krajnjem severu, ali ni to nije bilo pravo, nego je bilo sa odstupanjima, sa nekim detour, kako mi kažemo. I na Himalaje ste se popeli biciklom? Pa da, na Himalaje, ali nije to Mont Everest, to je na 5416 metara, vrh Samo na 5000 metara, da. To je Annapurna, to je u stvari hiking ruta poznata, nije baš za biciklo, pošto je stazica ovakva. I pre gostovanja ste mi rekli i sad u emisiji da zapravo niste imali novac. Kako ste onda uspeli sve to? Kako odete uopšte negdje? Pa, to je u stvari jako jefti način. Vama na putovanju najviše novca odlazi na transport, odlazi vam na smeštaj i odlazi vam na hranu. Ako rešite ta tri problema, onda možete jako jeftino da putujete. Znači, ja ne plaćam transport, ja idem mehaničkim prevoznim sredstvom koje mogu sama da popravim za to što je sve mehanika, ne moram da budem genije za to. Ja ne spavam u hotelima, nego spavam u šatoru, ne sad procentualno, preko 80% sigurno, ili me ljudi ugošćavaju koje sretnem, koji me pozovu, ili neki naši ljudi sve više koji me prate, otkad su te socijalne mreže postale tako prisutne u našim životima. I kuvam na mom gorioniku, znači kupujem od seljaka, usput i to sve znatno redukuje. Ja sam krenula sa dnevnim budžetom od 5 evra.
to jeste 2011. gdje kad je sve bilo mnogo jeftinije, ali svejedno je bilo prilično teško, posebno kroz Evropu i kroz neke skuplje zemlje. Ali šta znam, imala sam dobru liniju. Svaka čast, dobro, uspeli ste. Posle sam počela od 2013. da pišem za jedan portal, putopise, jedan inostrani portal koji je vodio naš čovek, i od 2014. živim od prodaje knjiga. I doneli ste i ovde nama knjige, evo hoćete da pokažete gledaocima. Ovo je taj prelaz. Preko Himalaja i Gobija, i ovo je također još Nomad, Zakotrlje ime oko sveta. Planeta Japanaca i svedočenja o zemljanima. Ja sam objavila 6 knjiga od kad sam na putovanju, u pređašnjem životu 2, ali one nemaju veze sa putovanjima, i 2 priručnika, ali dostupno je ovih 5 knjiga. Jasno. Koja je sljedeća destinacija na koju ćete idete? Pa sad, to je dobro pitanje. Ja ne znam, pretpostavljam, odnosno po glavi sam što od zapadne obale da se vratim u Ameriku, da hodam tu neku najdužu hajkersku rutu, pošto ja puno i hodam i planinarim. Najduža hajkerska ruta na svetu koja povezuje meksičku granicu sa kanadskom granicom preko tog planinskog pacifičkog masiva, to je 4300 km. To je jedna od ideja. Takođe, od kontinenta novih zanima me Novi Zeland i tamo mogu da hajkujem, mogu i da vozim. Privlači me i Australija, volim pustinje. Ja sam prešla Gobi pustinju, prešla sam Atakama pustinju u Čileu, prešla sam Baja Kaliforniju u Meksiku, znači te velike pustinje. I pustinje su onako jako zanimljiva mesta, jer nemate gdje da se sakrijete ni od sebe, ni od elemenata. Bukvalno ste upućeni na sebe. I onda onako veliko je to iskušenje mentalno, ali donosi na kraju ako prevaziđete strahove i sve svoje neke demone. Zaista taj mir koji se tamo u pustinji uspostavi, to je nešto vredno sveg toga. Svaka vam čast. Čini mi se sad nezamislivo da mogu da pronađem mir u pustinji, ali verujem vam. I sve to upravo i delite sa ljudima kako na vašim društvenim mrežama, ali i sutra ćete također podeliti sa njima. Da, sutra je Smilja Popov, koja vodi već kultnu emisiju Beograd za početnike i koja mene prati već godine, mislim, od samih početaka. Pozvala me da budem njena gošća u galeriji 73 na Banovom brdu. To je u 18.30. Adresa je Požeška 83A, ako se ne varam. Sigurno će se raspitati svi oni koji budu hteli da dođu. S razlogom ste poneli knjige. Evo, možete i da obradujete naše gledalce. Pa da, znači, neki predlog je da poklonim danas ovu knjigu preko Himalaja i Gobija. Ja ne znam kako to ide, da li ko se prvi javi ili... Evo, piše gledalcima naš mail 150poklon@prvrs. Potrebno je, znate, već da ostavite ime, prezime i broj telefona. Mi ćemo vas kontaktirati ukoliko ste dobili knjigu. Snežana, hvala vam najlepše na današnjem gostovanju. Ja vam želim sreću na daljim putovanjima, pa da nam ponovo dođete sa nekim drugim novim i zanimljivim pričama. Hvala.